Neka moja lična odluka je da istupim iz odborničke grupe, jer neke stvari koje smo dogovarali nisu funkcionisale onako kako smo ih dogovorili. Pre svega sam nezadovoljan ponašanjem prvim čovekom na listi, nekom internom preraspodelom, dogovorima koji nisu ispoštovani, tako da je to moje nezadovoljstvo dovelo do toga da istupim iz grupe. Mislim da ne treba obmanjivati građane, ako nešto obećamo, onda to treba da sprovodimo. Ukoliko to ne sprovodimo ili nemamo nameru da sprovedemo, onda treba da budemo pošteni oko toga i da kažemo mi ovo ne možemo da sprovedemo ili ne želimo, kako god bilo. Ja sam u svakom trenutku bio ovde prisutan, dostupan svima. Mislim da je to jedini korektan način da budeš tu i da radiš ono što si obećao da radiš. Sad, sa aspekta opozicionog odbornika, to naravno nosi neka svoja ograničenja. Mi smo računali sa tim da ćemo pobediti, pa bi onda u punom kapacitetu mogli da svoje obećanje sprovedemo, ali ovako nismo sproveli ono što smo mogli da sprovedemo. Meni ne odgovaraju ti prazni performansi. Postoji stav nekih mojih kolega dosadašnjih da to doprinosi nečemu, ja smatram da ne doprinosi ničemu. Da pokrećem neke inicijative, iako znam da ne mogu da ih izglasam, iako znam da to ne donosi nikakve rezultate, meni je to uzaludno gubljanje vremena, ja sam naučio u životu da radim ono što donosi rezultat. Tako da, zaista smo se nekako politički razišli i mislim da je korektno da to javno kažem. Što se tiče mojih obećanja upućenim građanima, ja ću svakako tražiti način i nastojati da šta god mogu od tih obećanja datih ispunim, ali mislim da to u ovom formatu nije moguće i da saradnja na kraju krajeva nije bila korektna, za sada samostalno, pa vidjet ćemo. Pozvao sam, ukoliko ima još nezadovoljnih, da pristupe, da pokušamo nešto zajedno da radimo. Ja sam u životu navikao da budem sam protiv svih, nemam problem sa tom postavkom, sa tom konstelacijom snaga, tako da u budući nastupam tako. Glasat ću za sve ono što je dobro i od opozicije, od pozicije, u skladu sa svojom savešću. To je to.